Srećna slava ovoj svetoj obitelji, igumaniji našoj mati Evgeniji sa njenim sestrama i srećan praznik svima vama, braću i sestre, koji ste došli danas ovde da se zajedno pomolimo svetom arhangelu Gavrilu da nas umudri, da nas nauči kako treba živeti pobožno u Hristu Isusu. A evo čuli smo danas i u apostolu koji je pročitan i u evanđelju, ali i u primjeru samog svetog arhangela Gavrila, kako treba živeti ovaj život. Ne samo kako treba živeti pobožno hrišćanski, nego kako treba živeti. A evo arhangel Gavrilo je to pokazao svojim primjerom tako što je on bio taj koji je u poslušnosti izvršavao Božiju volju. Gdje god ga je Bog slao da objavi svoju volju, on je to i učinio. Čitamo u evanđelju da se javio Bogorodici Mariji, da joj javi blagu vest, da će začeti od Duha Svetoga i ono što se rodi bit će sveto i nazvaće se Sin Božji. Ali budući da je on taj koji živi u poslušnosti Bogu, onda je čekao da i Bogorodica projavi svoju poslušnost i projavi svoju slobodnu volju da hoće da bude poslušna Božijoj volji. E to je ono upravo čemu nas uči sveti arhangel Gavrilo, da budemo poslušni onima kojima treba da budemo. Zato i čusmo u današnjem evanđelju kada Gospod kaže svojim učenicima: ko vas sluša, mene sluša, i ko se vas odriče, mene se odriče, a ko se mene odriče, kaže, odriče se onoga koji je mene poslao, a njega je poslao Otac, to jest Bog Otac. A kad kaže svojim učenicima, to kaže i svima onima koji hoće, koji žele, koji se trude da budu Hristovi učenici. Ko vas sluša, kaže, mene sluša, i ko se vas odriče, mene se odriče. I zato i u današnjem apostolu kaže sveti Pavle: zašto se razdeljujete, pa jedni govore ja sam Kifin, ja sam Apolov, ja sam Pavlov. Kaže, hvala Bogu te ja nikoga ne krstih osim Krispa i Gaja, pa da neko kaže da sam ga ja krstio, Bože sačuvaj, nego kaže, krstio sam koga sam krstio u ime Hristovo. I svi ste, kaže, vi kršteni u ime Hristovo i ni u čije drugo ime. I zašto, kaže, razdeljujete rizu Hristovu, zašto se delite među sobom i pravite razdore i svađe? E to je pouka današnjeg dana, današnjeg evanđelja, današnjeg svetitelja koga proslavljamo. Ako zaista smo došli iskreno da se pomolimo Bogu, poštujući njegovog arhangela Gavrila, onda se potrudimo i da poslušamo glas njegov i da podražavamo životu njegovom i svih svetitelja, a to je da budemo poslušni. Kome poslušni? Pa deca roditeljima, radnici svojim poslodavcima, monaštvo, sveštenstvo i narod svojim sveštenicima i vladikama i patrijarsima, i svako da bude poslušan onome komu je nadređen. Zar će i jedan roditelj reći svome detetu, e, nemoj da me slušaš? Ja bih voleo da mi se javi takav roditelj koji uči svoje dete da ga ne sluša. E pa kad mi kao roditelji tražimo od svoje dece da nam budu poslušni, onda i mi treba da pokažemo svojoj deci poslušnost. A svako od nas ima priliku, Bog nam daje svima, da pokažemo primjerom kako to izgleda biti nekome poslušan. Jer svi mi imamo, bilo gde da smo, na kom mestu, na kom poslu, u ovome životu, koga da slušamo, imamo svoje nadređene. I zato sam rekao na početku da nas ne uči arhangel Gavril samo kako treba pobožno živeti hrišćanski, nego kako treba živeti. Jer i oni koji nisu hrišćani, i oni ako su neposlušni, onima koji treba da budu,
bit će javašluk, bit će nered, bit će anarhija, bezvlašće, neće se znati nikakvog reda. Jedino ako budemo se trudili da budemo poslušni, onda možemo očekivati da i Bog nas posluša. Kada mi poslušamo glas Boži, kada se trudimo da živimo po volji Božijoj, onda mi Boga ganemo u srce, onda ga mi razoružamo svojom poslušnošću i svojom predanošću njegovoj volji i onda on prosto ne može da nas ne posluša kada mi od njega zatražimo bilo zašto da nas usliša što je naše spasenje na dobro, na korist. Isto kao i roditelji, kada ih deca lepo slušaju i lepo se vladaju i ne prave nikakve probleme, takvi roditelji ne mogu, a da ne poslušaju svoju decu, ne mogu, a da im ne udovolje kada im oni nešto traže. E to vam je potpuno isti takav odnos. Mi smo deca, a Bog je roditelj. Kao što mi hoćemo da nas deca slušaju i kao što mi hoćemo posle decu da nagradimo, tako isto ako hoćemo od Boga nagradu, ako hoćemo Bog nas da čuje kada mu se molimo, onda i mi se trudimo da budemo poslušni njegovoj svetoj volji. Neka bi Bog dao molitvama svetog arhangela Gavrila, koji je bio poslušan i nijednog trenutka nije imao nijednu misao da bude neposlušan Bogu, da budemo poslušni i da se trudimo da živimo po njegovoj svetoj volji, a njegova sveta volja jeste da se svi spasu i da dođu u poznanje istine i da niko od nas ne propadne, da svi nasledimo večni život u carstvu Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Bog vas blagoslovio i srećna slava.